Evo, kjer, Bugarska, sad imamo star trak preko 4 sata, preko kilometar, još nismo došli, tamo je trak, vodimo ga gdje nema trak, pa on treba da osjeti gdje je kilac krenuo gore, u gusto. Ti u šumu ne znaš gdje je prošao, onaj, da znaš gdje je da skrene. Još je na dole trak. Će odradi on veljda. Bravo, kjer, eto ne gila gdje je Rio. Bravo, bravo. Eto ga na gore, bravo. Eto ga gila gdje je Rio. Bravo, kjer. Bravo. Bravo. Evo ga, evo ga. Ajde. Bravo, bravo, a kako luče, a, tu li je, tu je tiša, eto ga, gdje luče se, kjer, stani, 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 ajde, traži ga, razme se vidjeti, on je vrteo ovdje 3-4 sata gile. Sad će bude malo problem dok li ga raspravi. Išao bi pari levo i desno. Ali neka ga traži on. Gledaj šta je on tu radeo ove pari. Išao i na gore, išao i na dole. Neka ga traži on. On treba ga razmisliti. Eto kako mu ide kjer po trak. Razmrsuje ga. Eto. Eto. 60-70 metra od mene vazdušna linija. Pa je gile gled gdje je otišao tamo preko puta. Eto, sve mu ide po trak. Znači, drugari, stari je trak preko 4 sata. Stari je trak preko 4 sata. Ide kjer lepo po trak. Bepar je rio i na gore i na dole vraćava se. A kajem kad se zalepi za trak. Ide po trak lepo i raspravlja i sve. Sukjera ti možeš odmah i drugari u prirodu da ideš i da ganjaš. Samo da se odstreli nešto, još najbolje bi bilo na čeku. Da ga raniš pa prođu 3-4 sata, pa otidneš i otkačiš. Da on ide da ga nađe tamo da ga laje. Sad tamo gore kad iskoči kjerke, vepar išao malo po put. Tu će mu bude problema kjer potrage ovoga. Eto gdje mu ide kjer potrage, a gleda vepar gdje je išao na gore pa se vraća se na dole. Eto vidite i to. To je sve vepar napravio. Tu je putanju, ide mu prelepo mu ide potrage. Znači star trak preko. Preko 4 sata star trak. Bugarski kjer. Blagoje grad. Tamo prema Kulote. Eto, gledajte vi to. Kako se lepo za trag i ide mu sve po trag. Eto, vidite. Pa se javi, ja ga čuo sam ga. Eto ti 200 metra vazdušna linija od mene, to je puta 3, 600-700 metra od mene sad kjer udaljen. Eto gdje ide sve gore po trake. Ima da dođe, ovamo je vepar. Tamo je vepar, znači išao je skroz tamo preko brdo, skroz tamo išao preko brdo pa je napravio krug. I od tu da se vraća na ovamo. I eto, to vredi.
što vredi i što se veže za trak, tako mi se sviđa. Ja kažem, lako je drugari da sidite u kafići i da lajkujete i da pričate, ma šta ono, ovo je šta ono. Znate li koliko treba da ideš ti da se ovo je gusto? Po to je gusto i da ga kjer razmrsi. Evo gledajte kako mu lepo kjer ide po trake. Pa ga promaši gde je put, pa mu napravi veći krug, pa se vrati, pa ponovo ga opravlja. Znači uporan kjer. Znači uporan kjer. Uporan kjer i ide, prati ga. E, takav mi se kjer sviđa. I ovaj gaz da garantujem da će da lovi. I sad on kad uzne kjera, on ima i da ima ostrel i sve i će, bude zadovoljan. Ali onaj kad ga dovede i ono neće samo, neće u par. Ja ga pokrenem, malo nešto krene. Ali treba se posle radi, ve drugari. Ne možeš samo da kažeš bio mi kjer kod Igora Vuka iz Gepek da ga izvadiš i da ga puštiš. Znači treba da imaš sortu, treba da se rodi da bude svinjar. Onaj kaže, lako je da uvedeš kjera koja je radan, uvedi ono što nije radno. To ću pričam s takvi ljudi, nema ko ni da pričam. S takvog nema šta ni da pričaš. Pa si vodi limenke i idi po limenke, po izložbe tamo. Ti je lepo tani. Nešto gi ne vidim na slike. Eto, još se muči kjer da ga opravi. Star trak 4 sata. Preko 4 sata. Kako mu lepo ide sve po trake. To je preko kilometar trake. Preko kilometri. Sad čekamo, drugari. Vepar je na 150 metra vazdušna linija. Vepar je na 150 metra vazdušna linija od mene. To je 300-400 metra ovako. Čekamo da dođe kjer. I da vidimo da li će ga nađi da ga laje. I koliko će ga laje. Evo ga, još malo istiže kjer do njega. Do vepra. Ete kako to lepo ide po trake. Znači melez, melez. Bugarska. Na obuku. Sad još malo treba stigne do vepra. Vi će da čujete. Eto ga. Eto ga. Ne znam da li čujete. Nosi od šilju u ogrlicu. Znači, za ovog kjera potpisujem da će da lovi gazda sa ovog kjera. Eto, slušajte kako ga laje tamo lepo, neko. A oni što me brukaju. Pa pogledajte ovaj snimak i pogledajte od vaših kjerovi. Pošto za neki nisam teo ni da izbacujem snimak. Kako ovaj kjer razpravi trag od kilometar i po? Preko 4 sata trag star. Znači, vepar pogleda izvršljao sve ovu stranu, jer ju i na gori i na dole. I sve je to kjer raspravio. I evo ga došli, laje vepra. Sad ću da ga ostavim. Sad ću da ga ostavim. Sad ću da ga ostavim da laje koliko on hoće. Uopšte neću da prilazim tamo. Samo da vidite da nije do Igora, nego da je do Keroje. Ali vama preći ću da uteram u dupe nego u glavu. Slušaj ga kako ga lepo laje. I neću da idem uopšte, ima ga da ostavim dok Ker sam ne odustane. Neka ga laje sat vreme, ali i čim zajebe, laćanji nazad. A vepra ću ostavim još. Od milinu da imaš volju da izvedeš ovo kjer. A ne, on je izveden, pa više ja trčim po trag. Pođe, vraća se, lavne, zebe trag, ima ovde fazani, ima srne, ima zec, ima šakal. Kako za drugo se ne umori da digne, a po vepra pođi zebe.
A i mnogo zavisi od Keroj. Slušajte, neću da idem uopšte po njega. Znači, Bugarska. Sad taj Kjer. Ima pojedini, tako im naučim Kjera. I imaju odstrel, utepaju dve, tri svinje. I odmah taj Kjer 3000, 4000 evra. Znači, ja treba da povećam još. Kad napraviš ti Kjera, znači koliko Kjera sam napravio koji idu u slobodnu pretragu, ne diraju ni jednu drugu divljaš, samo svinju. Pa to ljudi u život nisu imali, a ja napravim takvo Kjera. Nego, najlakše da nekog blatite i pljujete, a ništa u životu, nijedan kolac niste zašiljeli. A znate koji me najviše brukaju? Oni ja ljubomorni i zavidni. A ti ja me najviše brukaju. I oni ja što mi priču, ej Vučko, ovaj reka za tebe, to je to. Ej Vučko, onaj reka za tebe, to je to. Znači uopšte me ne interesuje, nemoj da mi prenosite ko je šta rekao za mene. Ja da nisam vam tema, ne bi vi pričali. Velika je razlika između mene i vas. Ja vas ne vaćam ve usta, ne komentarišem ve. A vi što pričate za mene, jebi ga, imate uvek temu od kog da pričate. To je to, slušajte i uživam kako ga lepo laje. Tak, legneš u šumke i slušaš Kjer kako ga laje. A koliko ga već celo vreme snimam, ne ostavlja ga. Kad odustane Kjer, ja ću da ga sačekam i uvatim i odvedem kući. A ovaj Kjer je, lečio sam ga kad je došao kod mene, nije teo da jede 2-3 dana. Pa ga odvedem kod Vladu u Leskovac veterinara. Pa mu vršimo test na mačiju kugu i na koronu. Mislio čovjek, pošto imao Kjer proliv i nije teo da jede. Pa mu vršimo test i on pozitivan na koronu. Pa sam ga lečio 4-5 dana. Injekcije, sirup i kuvanje, perinač, belo meso, jogurt, granule. Izlečio sam ga i evo ga na teren. Završavam obuku snijega i gazda možda dođe da si ga vodi i da lovi sa snijega. I garantujem da će ovaj gazda da lovi. To da znate. Pozdrav od Igora Vuka Rusno i slobodno lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ništa ve ne košta. Ćao. Evo već 15 minuta ga Kjer laje u mesto. Ja uznem, zaustavim pa nastavim, pa zaustavim pa nastavim. Ali eto ga laje. I ću ga ostavim ceo sat neka ga laje. Služi, približuje ga nakon mene. Još ga laje, već pola sata ovdje sedim. Još ga laje. Približio ga je nakon mene, ga približuje. Eto ga. Bugarski. Obuka. Balkanac nešto me leze. Dobar Kjer će bude za ovo. Takvi Kjerovi voli meki na lajanje. A uporni. I kad se veže za trak, ide, raspravlja ga. Ne muči se, raspravlja ga, muči se. I hoće da se javi na trak i sve. To je Kjer za svinje. Sve bliže i bliže. Ovo je sam da čuju oni što mi dovodu ne lipcotine. Što mi dovodu ne lipcotine pa posle me brukaju.
će u tepa i mene vepa. Teše mu tepa vepar i mene. Otera ga na to. Ali dobro, ne sviđa mi se što nema da ga drpa. Idem da vaćam kjara. Dosta je više. Preko sat vreme. Eto ga. Vihor. Zatvorili smo gile. I dalje kjer ne ostavlja. Znači, doterao ga od ozgoro od kilometra. A u gatar kjera ostavim po 3-4 sata laj. Znači, ostavim ga u gatar i odem kući, sedim u dvorište, pijem kafu i kjer ne ostavlja vepra. Svinju u gatar. Vratim se i jedva ga uhvatim. Zato kažem, ovaj kjer će da bude vrh kjer. Odličan ima da bude. Odličan ima da bude kjer za lov. A najviše mi se sviđa što zna da se dobro pazi i mek kjer u lajanju. Nije agresivan. Znači, vodim ga kući, on i dalje ripa da ga ostavim da laje. A ne ono i dovedemo Neli Cotine. Puštim po 2-3 kjera unutra, ono, sakuplja sva govna da pojede po gatar. Samo pogleda svinji za jebe. I od tako će mu napraviš kjer. Hoćeš ono sutra. Ja ću ga ovde testiram. I tri put razmisli da li da dovedeš kjera kod mene. Ja ne sam našao noge na put da se grebem ovde po gustu i da ti vodim kjera, ti će da legaš. Najjeftinija ti je obuka sam da si uzneš i vodiš si kjera. To i ti je najjeftinije. Kako ga naučiš, za tep si ga učiš. A ne da me blatiš posle, a ništa ne znaš ko tele. Prvo, nikakav lovac nisi. Svaka čast onim ljudima što imaju dobru krv i što znaju da love, ali nemaju vreme. Pa dovedu kod mene. Evo gde je. Eto gde je vepar. Tu je ušao. Znači je tu da je došao, pa evo gde je rio. I ovamo je otišao i odavde kilometar i po na gore. Taj kjer ga je sve raznosio i našao. I raspravio i terao ga je preko sat vreme. Možda i jače. Je bio na teren po vepra. I nije ga ostavio sve dok ga nisam uvatio. To je to, pozdrav svima. Digora Vuka. Gledaj ti. To osjeća što je bio malo pre vepartu. Bravo. I što mi se sviđa što se javlja po traga.